Ćao, Pakarski manijaci, ja sam Viktor, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli nazad na moj kanal. Vi koji ste prvi put na ovom kanalu, radi se isključivo o kanalu koji je posvećen parfemima i koji vam pomaže da nađete najbolji parfem za sebe kako biste stvarili bukvalno šta god želite, jer verovali ne, parfem jeste alatka koja mnogo, mnogo utiče na prvi utisak koji ostavite ljudima i generalno na vaš imidž. Danas ćemo da pričamo o jednom, da kažemo, najlegendarnijem parfemu koji postoji na ovim prostorima. Pričamo o usponu i padu parfema One Million od kuće Paco Rabanne. Mnogi ljudi mrze ovaj parfem, mnogi ljudi ga obožavaju, mnoge devojke ga i dan danas vole, ali kako je ovaj parfem dostigao tu svetsku najbolju popularnost i kako je propao nakon 11 godina? Opet, ovo su neka mojih mišljenja, ne mora da znači da je propao, sad ću da vam objasnim zašto mislim da jeste. Znači, 2008. godine Paco Rabanne izbacuje čuveni One Million. Kako sam primetio, ovaj parfem nije u tom trenutku postigao automatsku popularnost, nego ovaj parfem se, da kažemo, krčkao jednu, dve godine, pa je otprilike 2010. godine One Million postao svetski hit. Znači, otkrili su ga muškarci, ali tu glavno uz pomoć devojaka. Kako? Pa prosto. Kada god je neko nosio ovaj parfem, dobio je nenormalnu količinu komplimenata. Devojka su ga pitala kako miriše, šta je to, ko je to parfem. I logično, jedan muškarac se kupio, drugi muškarac se kupio, ovi se hvalio trećem, kupio je treći i bukvalno ta One Million manija je zarazila apsolutno celu planetu. Čak mi u Srbiji, eto, ja mislim da u Srbiji, eto tako, kod 2010-12. Godine je postao ovaj parfem popularan. Bukvalno su ga svi imali da bi dan danas u 2019. godini, ja mislim svaki muškarac, ali ja sam spreman da potpišem da je svaki muškarac u nekom trenutku u Srbiji imao One Million. To je toliko postalo popularno. Razlog zašto je parfem postao popularan jeste njegova mirisna kompozicija koja je, po mojom mišljenju, genijalna. Znači, iako ću ja da se zezam na račun ovog parfema i vi koji pratite moj kanal znate da ja često prozivam One Million, ne mogu da kažem da ovaj parfem nije genijalan, a zašto? Zašto je njegova mirisna kompozicija sastavljena od senzualnih nota, bukvalno sve moguće senzualne note su stavljene u ovaj parfem. Neverovatno. Znači, prvo imamo notu ruže, bukvalno ne postoji devojka koja ne voli miris ruže. Imamo senzualnu notu kože. Stavite kožu u parfem, automatski znate da se radi o nekom sekciji parfemu, znači u 99% slučajeva to je tako, znači ruža, koža i nota koja mu daje svežinu, koja mu pravi kontrast odnosno na tu mračnu, seksi notu kože, jeste nota pomoranđe. Znači, sveža nota pomoranđe, ruža i koža i naravno u bazi sa tonom slatkih nota, ovaj parfem čini apsolutno neodoljivim. Znači, ne postoji devojka koja nije odolila ovom parfemu, međutim, sve delo je bajno, sve sam ga, da kažemo, sad ne hvalio, ali kako je onda propao One Million, kako je doživio taj krah, kako je pao sa tog svetskog parfemskog trona, odnosno ultimate parfema koje sve devojke vole. Pa prosto, ovaj parfem je postao žrtva svoje popularnosti. Šta to znači? To znači da bukvalno svakoga je imao, kao što sam već rekao, ne samo u Srbiji, nego bukvalno u celom svetu i parfem je postao dosadan, prevaziđen, kao što recimo imamo situaciju sa Air Max patikama, u nekom trenutku su bili totalni hit, bukvalno su ih svi furali, sada sve manje i manje ljudi fura Air Max, odnosno, eto, prosto smučilo se ljudima. Ista je situacija s ovim. Dodatni razlog zašto su ovaj da parfem smučio ljudima jeste zato što devojke, mislim, opet, sve počinje od devojaka i vraća se ka devojkama. Devojke kada pomirišu ovaj parfem na vama, u 99% slučajeva će danas reći, jao, mirišaš na mog bivšeg, što, da se razumemo, nije dobro. Tako da, ko žele da miriše kao njen bivši, pogotovo, jer ono, da se tu nešto lepo desio, ne bi bio bivši, tako da automatski imamo neku, to je devojke imaju asocijaciju s nečim lošim, tako da, zbog tog razloga, sve više i više ljudi odustaje od One Million i, nažalost, mislim, nažalost, možda i na sreću, otkrivaju druge parfeme, što je to, po mom mišljenju, čak i dobro. Ali opet, znači, One Million, miris njenog bivšeg. To je razlog zašto je ovaj parfem pao sa tog trona, znači bukvalno svi su ga imali. A sad, ajde da završimo na neku lepu notu, šta možete da uradite vi koji dalje volite One Million ili vi devojke koje pratite sad ovaj video i kao šta da kupim vam dečku ako to nije One Million i tako dalje? Evo par predloga, znači prvi predlog jeste isto od kuće ovaj Paco Rabanne, a to jeste parfem koji se zove One Million Privé, bit će slika na ekranu, evo ćemo napraviti sad ovo, da vidite, znači, otprilike izgleda isto ovako, samo što je tamnija boja bočice.
miriše mnogo zrelije, bolje, ima taj, da kažemo, pod znacima navoda, DNK ovog Van Miljona, ali zreliji, bolji i nije toliko zagušljiv. Tako da, eto, to je bila moja prva preporuka. I druga preporuka za one, kažemo, parfemske entuzijaste koji baš hoće onako da mirišu slično kao Van Miljon, ali opet ne toliko da ljudi mogu da povežu aha, nosiš Van Miljon, nego prosto da imaju taj dopadljivi efekt, odnosno dobiju komplimente gde god se pojave, kao što je bio slučaj sa Van Miljon. A to jeste parfem od kuće Maison Francis Courjean, parfem se zove Amiris. Sad ću vam pokažem kako izgleda ta bočica. Znači, ovo je malo skuplji parfem, da kažem u rangu od oko 15.000, što je možda duplo skuplji od Van Miljona. Ali, eto, oni koji ima pare mogu da kažem da se neće pokajati. Zašto? Zato što ovaj parfem ima taj, da kažemo, dopadljivi DNK, kako se zove, miris Van Miljona, ali sve te slatke note koje su zagušljive, jake, neki kažu taj akord mirisnih nota koji miriš na žvaku, to nema u ovom parfemu. I što je razlog zašto, eto, ja lično, čak i ja koji, eto, hejtujem Van Miljon, nosim ovaj parfem sa zadovoljstvom, zato što prvo uništavam se od komplimenta. Znači, ne postoji situacija da sam ja stavio ovaj parfem da nisam dobio pozitivnu reakciju, odnosno da me neko nije pitao, pogotovo devojke, na šta mirišem. A niko mi nije rekao da mirišem na Van Miljon. A verujte mi, ljudi, znači, eto, kao neko koji ima preko 100 parfema u kolekciji, znači, neko koji je totalni parfemski manijak, mogu da vam kažem da vrlo slično mirišu, ali dovoljno različito da ljudi ne mogu da naprave, da kažemo, poveznicu. Tako da je ovo na neki način u mojim očima naslednik čuvenog Van Miljona, a da ne miriše toliko slično i dosadno kao ovaj koji svi imaju. Tako da, eto, to je bila ta priča o čuvenom Van Miljonu, njegovom usponu, njegovom padu i njegovim naslednicima koje sam spomenuo. Ako vam se dopada ovakav tip klipova, obavezno razvalite like dugme kako bi znao i možda pravio neki budući uspon i pad parfema. Ostavite mi u komentaru koji biste parfem volili da diskutujem sledeći, odnosno čiji uspon i pad biste volili da saznate na mom kanalu. Jer opet, ovo je kanal koji se bavi isključivo parfemima, tako da rado ću pričati o svemu na tu temu. Naravno, ako hoćete da pratite moj rad kako vam ne bi propustili ti klipovi, obavezno lupite subscribe dugme i to bi bilo to. Ja sam Viktor, a mi se vidimo u narednom klipu. Ćao!